Evo me u Hali K. Ono što je prelepo u celoj ovoj priči, to je da će sa ovom decom, kad je u pitanju Božićna škola, pored ostalih raditi i naši šampioni. Sigurno da ovim mališanima, od kojih mnogi ne znaju Uroša Mijalkovića, da će biti jednog dana drago što su na ovakav način krenuli u sport. Uroše, pretpostavljam da je zadovoljstvo, kako reče juče Čavić, i ja sam nekada bio visok samo jedan metar i krenuo na ovakav način. Pa, veliko zadovoljstvo biti trener i pokušati nekome da se prenese ta ljubav koju sam ja imao kad sam krenuo, kao što je Čavić rekao, sa nekih metar visine. Potrudit ću se da prenesem za ovo veoma kratko vreme baš tu pozitivnu energiju i nadam se da će mnogi nastaviti da se bave karatom. Šta vidiš na licima dece? Vidim da se raduje, da je to zaista prelepo sve. Pa vidim sebe kad gledam njih. Ja sam tako krenuo sa osmisima i nastavio sam sa osmisima i uvijek ću se smijem kad je u pitanju karate. Ti stigao do titule vice šampiona Evrope, međutim, pretpostavljam, s obzirom da te znam dobro, da je u celoj toj tvojoj sportskoj životnoj priči bilo pre svega to da si činio nešto što voliš i da ti nije bio imperativ da stigneš do Uroša Mijalkovića, vice šampiona. Pa, idem trenutno na nešto što je više, možda zlato, možda svetsko zlato, treniram za to. Sad, da li će to da dođe, to je nešto što ne zavisi samo od mene, zavisi od mnogo drugih faktora. Ja sam trenirao s puno ljubavi, svaki trening sam dao maksimum od sebe. Nikad nisam imao u glavi, sad ću ja da budem nekad možda svetski broj jedan. Ne, ja treniram za sebe, za svoju dušu, odričem se zbog toga što znam da je možda to ispravno što radim, pa posle kako bude, bude. Znam da je to ispravna stvar. Ovo je, osim toga što će deca ući u tajne nekih od sportova, ovo je predivno i zbog njihovog zdravlja, zbog promene načina života, zbog socijalizacije, druženja sa drugima i bega od tih kompjutera, zatvorenih prostora. Pa, baš tako. Trenutno mislim da je problem kod većine mladih, pa nekad i sebe sam pronalazio u tome da previše vremena provodim uz kompjuter, ali se trgnem uvek kad se setim da treba da idem na trening. Sada ovi klinci, kod njih je to mnogo zastupljenije i da kažem modernije, mislim da je to pravi način da se odvoje i da se druže međusobno, a ne preko kompjutera. Uroše, deca te čekaju, neka je sa srećom.